Trenutno imamo 18 regionalnih inovacijonih centara. Kao Ministarstvo nauke gradimo 5 nova inovacijona centra. Dakle, kao što kolega kaže, jeste višeslojni problem i mi smo svi svesni, dakle, ne možemo da budemo, kako ja to vrlo često kažem, teletabisi i da se pravimo da problem ne postoji. Svesni smo da problem postoji i trudimo se da ga sistemski rešimo, ali za rešavanje tog problema je potrebno vreme. I zato sarađujemo zapravo sa svim relevantnim institucijama, organizacijama, nevladinim organizacijama na nivou države i trudimo se da pomognemo.